Šta je to Fox Eyes i zašto je on tako popularan trenutno? Sigurna sam da ste se u moru današnjih Instagram filtera koji nam naprave onako oči da budu mačkaste ili kose, kako god da vi to zovete, zapitali kako da ja napravim ovako oči, da mi uživo izgledaju. Da li to mogu da uradim šminkom ili jednostavno moram da koristim filter svaki dan? Pa ja sam danas tu za vas da vam pokažem kako da na brz, lak i jednostavan način odradite taj Fox Eyes, napravite kose oči i da ih istaknete. Zdravo svima i dobrodošli na kanal Aris Šminka. Za sve one koji ne znaju i koji su prvi put danas sa mnom, zovem se Ana i između ostalog se bavim i profesionalnim šminkanjem. Ako želite, možete slobodno da sednete i odmah da vežbate sa mnom, jer ću vam korak po korak pokazivati precizno i koncizno kako da dođete do tog izgleda. To bi bilo to, krećemo odmah na video. Radila sam desno oko, čisto da bih vam odmah pokazala koja je zapravo razlika. Ja ću danas koristiti ovu Too Faced paletu. Ono što je vama važno za ovaj video, to su ove 4 ovde mat nijanse. To su ova braunkasta, crna, neka bež i ova skroz jedna svetla nijansa koju ćemo koristiti na kraju. Za početak koristim ovu bež nijansu. Koristit ću ovu četkicu koja je jako mala i precizna, pošto sam već krenula ovo da iscrtavam i onda mi je pala četkica 300 stvari i ja sam već nacrtala ovu liniju. Dakle, u kom pravcu će ići ova linija? Kao kada bi se ova moja vodena linija negde završavala. U tom pravcu će ići i ova linija. Ono što dalje radim, iscrtavam ovu liniju tačno uz rub trepavice, kao kada bih crtala jedan eyeliner. Sljedeći korak je da povučemo jednu ravnu liniju do ovog ovde dela gde nam se presavija kapak. I da od te tačke zažmurimo i spojimo sve to do početka oka. Dakle, kada ovako pogledate, da vam ta linija gornja bude skroz ravna. Ispunite ovu prazninu istom tom senkom i postupak ponovite i na donji kapak. Ono što svi pravimo kada radimo bilo što na donjem kapaku. Korak broj 2 je crna mat senka. Istom četkicom iscrtavam crnu liniju samo uz rub kapka. Zatim onu proizvoljnu crnu kao što sam odradila i ovom brown senkom. Samo što ne idemo ovako debelo skroz do gore, nego kao da crtamo jedan crni eyeliner između ove brown senke. Isti postupak ponavljam i na donji kapak. I sada uzimam crni kreon, to jest neku crnu olovku za oči. Sa njom ponavljam potpuno isti postupak, samo u još tanjem sloju, kao da pravimo jedan tanki eyeliner. Dakle, prvo uz rub trepavica. I istu tu olovku stavljam u vodenu liniju. I kad smo to odradili, ovo oko ne liči ni na što. Sam došla, jebem ti mamu, ti jebem. Ali nemojte se plašiti. U ovom videu nije poenta precizna. Sada ću uzeti jednu četkicu koja je za blend, dakle isto neka mala četkica, i sa njom ćemo sve ovo osenčiti, ublendati ili kako god vi to volite da nazovete. Kad smo to ublendali, vraćamo se na ovu senku ovde. To je ova poslednja, najsvetlija senka. Dakle, bitno nam je samo da matiramo kapak, da se ne stvaraju slučajno
one linijice, ja to baš ne volim da vidim, nekome to ne smeta, iskreno ja sam perfekcionista, meni to smeta, ne volim te linijice od korektora ili primera za senku koji se tu skupe ili pudera, kako god. Dakle, matirat ću ovaj kapak gore. Kapak, razumeli ste. Sljedeći korak je maskara i nju ću staviti van kamere. Sa maskarom, samo bez trepavica, celokupan izgled oka izgleda ovako, ali ono što je nama ovde važno je da dodatno naglasimo ovaj kraj oka. Kako ćemo to odraditi? Koristit ću pola trepavice. Dakle, uzmite trepavice koje koristite i isecite početak trepavice. Kraj trepavice ostavite i samo ga zalepite na kraj oka. Nemojte ovo raditi kod kuće, perfekcionista je perfekcionista. I moram da isečem bukvalno ove dve dlačice koje mi ovde smetaju. Sad je savršeno. Kad smo to odradili, maskaru ću samo još malo da dodam na donje trepavice. Opet ona faca. I konačno, poslednji korak u ovom jednostavnom make-up looku je ponovo ovaj krem na koji ćemo se vratiti, koji je bitan za stavljanje ovde na ovaj početak oka. Što se tiče karmina, ovakav izgled lica, ovakva tamna šminka će najbolje stajati nekim malo tamnim devojkama od mene. Složit ćete se sa mnom da je ova šminka ipak pretamna za plavuše. Ali barem se slažu uz nokte i rolku, što je i bila moja poenta. I dragi moji, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da mi se dopao, nadam se da ste shvatile zapravo ova 3 jednostavna koraka kako doći do ovog smoky linera. Potrudila sam se maksimalno da onako koncizno i najjednostavnije moguće objasnim kako biste svi shvatili. Ja jedva čekam vaše komentare, da mi pišete koliko vam je značio ovaj video, što dalje želite da vam snimam i da li vam je bilo nešto nejasno u ovom videu. Ako jeste, slobodno mi pišite, tu sam da odgovaram na sva vaša pitanja i nedoumice i da pojasnim sve što treba. Ljubim vas puno. Ja se nadam da sam vas malo zabavila u ovom danu sa ovim mojim lapsusima, padanjima i da vam je pre svega značio ovaj video, da ste nešto naučile. Ljubim vas puno ponovo. I vidimo se ubrzo u nekom od narednih videa. Ćao! Videti, uradila... Palo mi je ogledalo. Upravo. Ok, vraćam se u normalu. Pala mi je četkica, ogledalo. Koncentracija. To isto ogledalo koje mi je sada palo je zapravo pomagalo ovde jer sam zaboravila ogledalo kod kuće. Kao i jedan delić koji mi je bitan za stativ, tako da sam jedva ovde namestila celu ovu scenografiju, ali upornost se isplati. Nastavljamo sa videom. Koncentracija. Dakle, ova šminka, to jest... Gde sam uopšte stala? Plavuša. Danas sam luda. Ne znam šta hoću.